veče, poštovani gledaoci, uživo srdačan pozdrav iz Studija 5, vaše Grand televizije. Ovako veselo, lepo, na pravi način uz orkestar Miloša Pavlovića Kike i Škorpiona, je li tako? Tako krećemo, je, da, da. Krećemo u novu sezonu emisije A sad malo mi, koja će večeras da se zove A sad malo vi. A sad malo vi, tako je, dobroveče sa moje strane. Sezona je počela žestoko i vatreno. Pre nego što najavim gosta i pre nego što kažem šta nas sve večeras očekuje, ja moram u Draganino, u moje ime, u ime čitave ekipe koja realizuje ovu emisiju, da našem Milošu čestitam, jer je Miloš, poštovani gledalci, u subotu postao suprug. Imao je svadbu, ima divnu suprugu, molim jedan aplauz. Miloše, čestitam. A moje poštovanje i Draganino je ogromno zbog toga što je danas sa nama uživo i sa vama. S obzirom na to, mogo je da bude na nekom medenom mjestu. Tako je. On nije hteo da nas ostavi na cedilu i sa nama je uprkos tome što se u subotu venčao. Mi imamo večera sjajnog gosta. Tako je, imamo sjajnog gosta. Ja kad kažem, uvek godinama ga nešto najavljamo, mlad pevač, perspektivan pevač. Međutim, on jeste mlad po godinama, ali nikako nije mlad pevač i nikako nije perspektivan pevač, jer on je apsolutno dokazan pevač, kako zbog svojih glasovnih mogućnosti, kako zbog svojih sjajnih pesama, kako zbog svojih nastupa. Prema tome, sada ćemo, pošto je prva emisija, da izađemo malo iz one naše ustaljene prakse i da vam otkrijemo o kome je reč. Emir Habibović je večeras naš gost. Tako je, Emir, ulašćemo ga u studio, ali pre toga hoću da vam kažem, možete da komunicirate s nama, imaćete na ekranu brojeve telefona na koje možete da nazovete, znate već stari, dobri, oprobran recept. Ako mora neko da se kudi, tu smo Dragana i ja, za goste samo komplimenti. Idemo na reklame, a onda bukvalno ćemo morati da ga najavimo jer ga neće prepoznati. Neće, neće. Da, idemo na reklame. Još jedan put, poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Uživo nas gledate iz Studija 5, vaša Grand televizija. I rekli smo odmah na početku ko je naš gost i kad kažemo da ga sigurno nećete, da ćete ga teško prepoznati, teško ćete ga prepoznati. Glas ćete prepoznati, ali telo i stas, ne znam. Emire, dobroveče i dobro nam došao. Dobroveče, Dragana. Dobroveče, Vesna. Ovo je prva emisija. I zaista smo želele da našim gledalcima priuštimo jednu posebnu pesmu, jednu posebnu energiju. Zato smo i pozvali naš orkestar, tebe. I prosto na neki način želimo našim gledalcima da sada i otvorimo, kao što znate, otvorena je telefonska linija, pa nek malo i oni biraju. Nek ovo bude neki svoj jednostavni mini koncert. I da mu čestitamo svašta nešto. Postao je ponovo tata. Jesam, hvala Bogu. Hvala puno. Smršao je. Zgodan Emir, divno peva. Svašta nešto ti se novo dogodilo i lepo. A obećao si, izvini što upadam, moram da podsjetim naše gledalce, poslednji put kada si bio u našoj emisiji, tada si rekao da prosto moraš da oslabiš zato što već počinje da ti smeta pri pevanju. Pa jeste, to mi je smetalo. Održao sam to obećanje. Imam još nekih par sitnica da to na sebi odradim, da bi priuštio publici ono što ja najbolje znam, da oni slušaju ono što mi je Bog dao, da im bude lepo, a ne da im bude, i ja to sam čuo, i da se već, to je moja neka ružna prošlost da bude tako, koja je trajala skoro dosta godina. Ovom prilikom da pozdravim sve gledalce kraj malih ekrana i ovaj predivan orkestar, Kika. Jeste, odlično. Da vam se zahvalim što ste me pozvali. Tako, pa ti si toliko divan i toliko divno pevaš i mi smo na našem portalu i najavili emisiju sa tobom i odmah je krenulo more poruka iz čitavog sveta. Dobili smo toliko želja i pesama i toliko ljudi vole da ti pevaš i stalno pitaju kad će doći, kad će doći u Ameriku, kad će doći u Nemačku, kad će doći u Francusku, kad će doći u Grčku čak. Imao sam, da imam i još imam, stojalo je da budem u Americi, u Njujorku za Novu godinu, ali na njihovu žalost moram tako da kažem da sam već angažovan u Beču. U Beču, bravo, gde si u Beču? Za Novu godinu. Kako si? Dobro, nije važno, vremenom ima dođemo do Nove godine. Ali setiću se, koje znam, da smo ja i Nikola Jedinović i Energy Band za pevačicu, još ne znam koje, to će biti sigurno. Biće reklama, tako je. Biće reklama i nadam se, da će dve osobe koje ja mnogo volim
Aj, vi to dobro znate, nadam se da ćete i vas ne predužiti sa mnom za novu godinu. Bilo bi divno. Zašto ne? Zašto ne? Bilo bi divno. Dragane, ja ne odbijemo nikad tako divne pozive. Tako je. Dobro, Tamara nam je dobro? Jeste, hvala Bogu, Tamara i deca su dobro. Baš sam se čuo malo pre sa Arijanom. On gleda ovom prilikom, ga pozdravljam. Pozdravljamo. Pozdrav za Arijana i za Beč. Tako je, pozdravljam sve moje u Crnoj Gori i moje roditelje, mog sina Enesa, Alinu. Arijanu koja ima trenutno najveću privilegiju sada. Pa zato što je najmlađa i ona je verovatno ljubimica svih. Tako je. Mojom suprugu Tamaru, eto, da ne zaboravim posle da nemam neki problem na kraju. Tako je. Sve ćemo pozdravljati tokom emisije. Tamaru ljubimo svi. Ona je naše mezimče, tvoja supruga. Moramo nešto da ispričamo gledalcima. Moramo. E da, to je nešto onako... To je jako važno. I to nas je jako dirno. Znaš, mislim, čućeš sada od nas. Dragana Katić, Siniša Medić i ja smo krajem avgusta meseca bili u Herceg Novom. I tako smo nesebično delili te fotografije, tih 5 dana zajedničko provedenih na moru sa našim pratiocima na društvenim mrežama. Emir Habibović nam je poslao poruku sledeće sadržine. Ja, pošto s obzirom to da je on iz Crne Gore, ja znam da vi dole sve imate i da uživate, ali za slučaj da vam nešto, bilo šta treba, samo da znate da sam ja tu, da su svi moji tu i da mi se slobodno možete obratiti. I to je toliko divno. I baš si nas ganuo. Samo da znaš da smo ti svi, je li bilo nazdravi? U tom trenutku ja mislim da si ti zaista dobio posebnu energiju od svih nas, jer kad je Vesna otvorila i pročitala nam poruku, bili smo na plaži. Jeste. Kako to divno zvuči. Pili smo belo vino. Da, pili smo belo vino i rekli smo, rekao, on je stvarno gospodin čovek. Ne drug, gospodin čovek. Pa, gospodin drug. Znate kako, to ja smatram opet donekle neko kućno vaspitanje, neka kućna obaveza kad su ti dragi prijatelji negde tu blizu tebe, a nisi u mogućnosti jednostavno da prisustuješ tu. Tako ta daljina nas je. Inače, sigurno bi došao i da vas iznenadim. Da, a i dragi prijatelji se dobro osjećaju kada znaju da imaju nekoga... Hvala. I ko misli na njih. Jeste. E sad, pošto je ovo muzička emisija, imate telefone, izvolite, zovite nas, ali pre toga jedna od želja je bila... Ja sam ostavljen. Pa ja sam napravio večeras neki specifičan repertuar. I onako si birao od onih želja što su ljudi slali. Pa da, tako da smo bili saglasni, eto, maltene svi, da to bude večeras. Ja znaš da nam se Kika u subotu oženio? Znam, ovom prilikom čestitam. Svaka mu čast. Ako Bog da, Kiko, nemoj da... Pa uskoro očekujemo poziv na... Tako je. Očekujemo poziv, Bože zdravlja, samo da sve bude kako treba i očekujemo poziv da ga lepo iscepamo onako. Jeste, jeste. Mi ćemo da najavimo to, ti ćeš da pevaš i eto opet druženje. Obećao je, mi dolazimo da najavimo sve to kako treba. Da najavimo cepanje. Cepanje, tako je. Ja sam ostavljen, Emir Habibović, orkestar Miloša Pavlovića Kike i Škorpioni za vas. Izvolite, zovite nas, raspoloženi smo da veče podelimo sa vama. Ne dirajte rane volne, ne vređajte pesmo mene, na nju me sećate. Ne dirajte rane volne, ne vređajte pesmo mene, na nju me sećate. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam nje. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ajmo! Ajmo!
ne pitajte gde je sada, u srcu mi ona spava, sve do zaborava. Ne pitajte gde je sada, u srcu mi ona spava, sve do zaborava. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam nje. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam osnavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam osnavljen. Ne može ti ništa, ni loše vreme, ni kiša, ni put, ni napor, ništa, apsolutno ništa. Nemojte me zamjeriti. Pa dobro, kad si pevao? Ovo ti je čaša, ovo ti je čaša, ovo mi je lepo, imaš ti da pipaš vodu. Kad si pevao, kad si imao nastup? Pa... sinoć. Da, pevaš non-stop i radiš non-stop. I da, nešto smo eto pričali i rekao si da si to nekako korigovao sada u poslednje vreme. Nekako si napravio drastičan rez u svom životu. Apsolutno. Sem, ostalo i dalje lepo ono da se porodica širi, ali da ste na okupu i da se svi zajedno volite. Eto to. Svi smo tu. Pa znate kako, uvek neko mora da popusti u život. I sad, ako nije realno, onda naravno da neće niko pobiti. Kad je nešto realno u životu, mora da bude tako. Najbitnije je sloga. Tako je. I neki cilj u životu. Jesi ti našu Tamaru upoznao na nekom nastupu? Jesam. I kad si je video, rekao si ili moja ili Božija. Jesam, tako je bilo. Zaljubio si se na prvu? Pa, jesam na prvu, a već na drugo je bilo ono da bude moja. Da bude tvoja, jeste. Ono što je takođe lepo i jako važno da kažemo gledalcima, da ti nisi želeo da se zna da ste vi zajedno, da ljudi ne pomisle da u Zvezdama Granda dok se ona takmičila, da ne bude. Baš si hteo da to bude se profesionalno i do kraja kako treba. Nisam hteo zbog nje. Nisam hteo zbog nje, neka ona to završi, da imamo dok će da stigne sa tim takmičenjem. I pokazala se jako dobro. Jeste, jeste. Ostavila je jako lep utisak na sve. Ostavila je sve, to hvala dragom Bogu, dobili smo ćerkicu. Da prođe neko vreme, pa se Tamara vraća. Ja se nadam, od decembra će ona već početi da... Bravo, da. I to sam je očiš. Bravo, bravo. I Greota je već... Možete jednom da nadođete i zajedno u emisiju i bit će to divno. Biće to. Po meni ona stvarno... nema današnji par njih, ima dobrih pevača, pevačica. A dobro, je li joj pomažeš? Je li pevušite sad u kući? Jer joj skrećeš pažnju na neke nedostatke koje logično sa iskustvom nema. Ali pusti to, je li pomaže da pevuše? Je li joj pomaže da menja pelene? Pa dobro, pomaže mi. Pa dobro, pevuše on joj dok joj pomaže. Ja sam... Da menja pelene, pevuši sa njom. Dobro. Znate kako, ja sam iskusan što se tiče i u pevanju, i kod dece, i tako da je to maltene njoj donekli dobro došlo. To neko moje iskustvo životno u svemu će njoj da dobro dođe i na sceni i sa ljudima. Da ti kažem, svakoj ženi i svakom čoveku prije iskusan kraj sebe. Tako je, ja se nadam da je to... Pametan čovek bira iskusnog. Rekao si da si za novu godinu u Beču i nekako je Beč grad... nekako, možda ja imam pogrešan utisak, ali nekako čini mi se da u Beču svi žele da im baš ti pevaš. I kad god smo u Beču, čujemo da ima neka proslava, svi kažu, aha, peva nam Emir. Beč je specifičan grad. On je ili te prihvati, ili te ne prihvati. A tebe je Boga mi prihvati. Ne znaš da pevaš, takvi su svi. Kao Beograd. Do duše, eto, ja sam, hvala Bogu, imao tu sreću kod njih i hvala im u srce. I to je donekle ovih niz godina... Od kad znam za sebe i bavim se ovim poslom, ajde, profesionalno, i njima pružam taj neki blagoslov
oko pesme i oko svega. Vraćam tu ljubav i vraćam koju mi oni daju. Tako da, eto, ovom prilikom im pozdravljam sve i hvala im u srce za sve što... Dobro. A jedna od pesama je koju ljudi vole, a koju si ti pristao da pevaš, je Kako majko da ti kaže. Da, tu volim pesmu. Čućemo je sada. Da. Si raspoložen? Jesam. Ajde. Ti imaš baš ono poseban odnos prema majici. To sam videla i po društvenim mrežama i uopšte kad pričaš i sve. I to je jako lepo. Ali poseban odnos. Pa znate kako, ja možda imam nekako sa neke strane čak možda i više prema ocu, ali ipak smo mi muškarci i držimo do sebe jedan i drugi, tako da ne iskazujemo to. Ali prema majici, ono, ne mogu da sam, već sama je reč kad kaže majka, nekako je tu. Pa jeste, majka je majka. Svaka čast ocu, ali majka je majka. Ajmo onda, Emire, da se čujemo Kako majko da ti kažem. Kika je spreman, Boga mi i ti, a spremni smo i mi. Ajmo. Kad na moje selo malo padne tama sa planina, sa prozora kuće stare, buda majka čeka sina. Za prozora kuće stare, budna majka čeka sina. Kako majko da ti kažem, zaboli srca moga, pa da opet tugujemo majko. Ja za njom, ti zbog sina svoga. Pa da opet tugujemo majko. Ja za njom, ti zbog sina svoga. See you.
tako, majko, da ti kažem, zavoli srca moga. Pa da opet tugujemo, majko, da za njom ti zbog sina svoga. Nisi radio sinoć, malo nas lagiš, a? Da, kako ovo divno zvuči, sve sjajne pesme. Hvala. I namenske, a i ovako srceparajuće i lepe. Jeste. Sad ja moram da vam kažem, poštovani gledalci, napunili ste mi inbox na Instagramu sa vašim porukama. Imate telefon, pa nas zovite. Nemojte da nam pišete, možete slobodno, onda možete direktno nešto i Emira da pitate sve što Naravno. Vas zanima. Jeste. Emire, putovao si leto, si imao malo vremena da se odmoriš ili ne? Imao sam nedelju dana. Nedelju dana? Pa šta je, gdje si proveo, si bio u baru? Jesam bio, na nisam bio kući. Deca... Jao, ribario si. On uvek, ima svoj brodić. A nisi, jao, da, znam da se ono... Nisam stigao, nisam mi palio, nažalost, ali dobro. Sad ste me vratili, sutra se vratim. Da, pa dobro, ali sledeći let. Tako da su, deca su, svi su bili kući, ja sam sebi odredio pored jedne plaže, tako se, kako se zvaše, Dulamerović, tako se zove hotel. Ovom prilikom ih pozdravljam sve. Hvala im na gostoprimstvu. To je maltene... A to si zbog bebe izabrao da budeš tu, jel? Pa nisam bebu vode. Aha, zbog odmora. Oni su svi bili kući. Tako da sam hteo sam, nedelju dana dovoljno. Voliš tako da se osamiš, da napuniš baterije? Nisam ja taj. Ja volim društvo. Da, ali... Ali sam jednostavno sam morao tako. Da. Dobro, potpuno te razumemo. Umor. Umor je stigao i tako. Da, je li dalje Beč, Pariz, Berlin, Minhen? I dalje. Amerika, Australija, Italija, Hrvatska. I dalje. Nešto sam čula da će sad biti teže sa Australijom zbog cene karata. Ma ne idem ja tamo. Neke nenormalne cene. Ne, zašto, Emir? Ba daleko. Da, daleko? Ajde nekako od Amerike, nekako mogu i da to, 9 sati, koliko sam putovao, 9, 12. 8, 9, da. A do Australije? Pa do Dubaje, pa tu malo presedneš, pa onda nastaviš. Pa, sve je lepo tako kad kažeš. Ali treba se da... Treba se. A se plašiš aviona? Ne, plašim se ja, ali već kad ono preskoči 5-6 sati, već te fata... Nervoza. Nervoza. Jeste, jeste. A dobro, možda malo i mentalno, znaš, kad pomisliš kada si tamo, kad pomisliš koliko si daleko od kuće. Daleko je. Da, to nekako... Ja se divim ljudima koji su u stanju to tako da lako prebrode. Dobro, nikad se ne znam, sad moram i to da kažem, ali ne verujem. Baš treba neki veliki da je razlog. Pa veliki razlog je velika turneja. Mislim, i da ostaneš jedno mjesec. Dosta je mi ovdje. Ne sumnjam. I ovdje ne mogu još da se oporavim. Još tamo da pođem. Imaš još dosta posla. A je li postoji neka proslava ili neka turneja ili nešto što ti je ostalo u pamćenju kao nešto što je, recimo, sad bio si, na primer, kod mene na svadbi, da ti je to bilo najlepše zbog toga, toga i toga. Da, najlepši nastup, najlepši utisak. Najlepši nastup i zbog čega? Ja iskren samo moram da budem kao i uvek. Naravno. Pa po tim veseljima nekim, samo oduševljen sam, sad ne bih voleo da se nikom nađe uvređen, ali samo šta može mene da oduševi, dekoracija i torta. Sve mi malte ne isto. Zašto? Zato što svi te pevači se vrte u krugu. Svi dobri pevači se vrte u krugu. Pa jasno, svako želi da ima dobro pevača na svom. Ništa se sad to nešto nije specifično desilo, da bi osim, ajde, to je eto do nekle da kažem, nije svaki gazda isti, imaju koji su stvarno preljubazni, koji su
koji više obrate pažnju prema muzici nego prema gostima. A ima i nepristojnih? Pa šta znači nepristojni? Ima, desilo se slučajeva, primjer, da nemamo naš sto gde treba da sedimo od prevelike gužve, od prevelikog naroda. Jednostavno gazda se... Preračuna. Pa znam, ali gde budeš onda? Ali opet, znaš, ajde i donekle nije kriv gazda, ali eto šta može mene to nešto da... A šta radiš onda u tim situacijama, Emir? Pa šta da radim? Šta je tu? Ja sam plaćen da odradim to vremenski koliko sam tu. I to je to. Šta da radim? Pa dobro jeste, da. To je profesionalnost. Ne bude mene niko da ja sad moram nešto. Ne, slažem se, ali to baš nije fair. Pa u redu je došlo više ljudi, ali kažeš tamo onim konobarima, donesite još jedan sto, stavite ovde i u čemu je problem? A recimo, odnos, poznato je da si ti dobar kolega i uopšte zaista sa svim kolegama. I svi te i vole. Da znaš, stalo te na ponosu kada pričaju, govore o tebi. Da, da si baš onako kolegijalan, da si drug, da si sve. Ili postoji neko sa kim si baš onako specijalno blizak, čak i privatno. Ne samo, prosto vas je zbližila profesija, putovanja, nastupi i onda ste privatno nastavili da se družite. Dobar sam sa Đanijem, sam dobar, stvarno, privatno. Dobar sam sa Slađem, Allegro, sa Zokim, njenim suprugom. Oni su sjajni. Da, oni smo baš dobri prijatelji. Saško Nikolić, kao braća smo. Kad si sad rekao Saško Nikolić, spominio si neke dve nove pesme. Četiri imamo. Četiri? Ima li tu Saška Nikolića? Pa sve on to radi. Sve? Sve. Po meni momak najbolje radi. Ima i od koga da nasledi. Tako je. I ne bih pričao o njemu mnogo. A i znate, osjećate. Da. Ne bih pričao o njemu mnogo zato što dela pokazuju u životu kakva su. Tako da svako od nas se trudi da teži ka nekom uspehu, ali... Za njegove godine ja njega ne mogu sad računati sa Bosancem, sa tako nekim imenima. Sa njegovim pokojnim ocem, naravno. Razumete. Ali u današnje vreme, što se tiče njegove generacije... A možda i navika da radiš sa Nikolićima? Pa jeste, to je, da. Pa pazi, da nema kvalitete, ne bi radio. Ima i toga. Mogu ja da ispoštujem, ili on mene. I suprotno tako isto. Dobro, ali senzibilitet, pravi autor kada zna senzibilitet pevača sa kojim radi, onda je to najbolje. Saško Nikolić ne radi samo tu vrstu muzike koju ti pevaš. Da, radio i Marije, radio. Mnogo mu je širi, jeste, širi mu je spektar, ali ume da oseti. A kad smo već kod navike, ima jedna pesma koja se zove Navike. Jeste, ja mnogo volim. Voliš? Tako je. Što? Pa eto, tako, uradio sam to 2014. kad smo uradili pokojni Mićo Nikolić i Saško je naravno bio tu. Steva Simeonović je sve pesme radio. Nekako se ta energija stvorila, nekako je to sve bilo. To ne mogu upisati, verujte mi, kad to sve Mića i Steva radili baš sa puno duše. I hvala Bogu, ispostavilo se da je to sve bilo kako treba. Kako treba. S moje strane i sa njihove strane. I ja to moram čuvati, da su to pesme kvalitetne i moram i naravno uvijek pevati. Jasno. I ljudi traže to i greo to je nešto što nije dobro da se zaboravi. Tako je. Ajmo onda da slušamo. Ajmo. Ajde. Da nam pređe u naviku. Bibović, jeste. I Miloš Pavlović Kika. Život s nama igra se Dan za danom oko gubi sjaj Ova ljubav nema sreća kraj Ti ne voliš me znam Sada sam ti ja samo na Ja otišao bi, ja ostavio
baš volim te. Ja otišao bi, ja ostavio sve, ali još volim te. Srce vidi to, sve je prošlo, nema ponovo. Da preživim, Bože snage daj, ova ljubav nema sreća kraj. Ti ne moliš me, samo navika. Ja otišao bi, ja ostavio sve, ali još volim te. Ja otišao bi, ja ostavio sve, ali još volim te. Nećeš ti da pevaš samo kad Kika, Bože zdravlje, dobije dete. Pevaćeš ti nama još na mnogo privatnih slavlja, Boga mi. Jesi čuo, to smo se dogovorili. Hoće, hoće, kako ne. Evo, govorimo često i o nastupima. Ima mnogo gledalaca koji nas sada slušaju i gledaju i nisu imali prilike niti tebe da čuju, niti da budu na tako nekim velikim slavljima kakve se održavaju širom Evrope gde žive naši ljudi. Reci mi, molim te, koje... Sveta, da, sveta, pardon. Koja je to pesma koja je, ali bukvalno na svakom veselju na kom si? Pa ima, tu je navika, volja Božija, zato mi ne kucaj na vrata, koji je radio Angie ovom prilu. A ona neka, pa da zovem društvo. A, pa da zovem društvo, ona je ta, tako je ona. Sad je kasno, šta se još... Žena, majka, kraljica koju je radio Novica Nikolić Patelo. I ovom prilikom njega i njegovu porodicu pozdravljam. I Nenad Nikolić, naravno. Da, da. On je radio to. Šta još? Da, ne idi. Ima stvarno dosta tih pesama koji se vrti. Nije tajna da je Šaban, koji nažalost nije više sa nama, gotovo uvek u svim svojim nastupima, kada bi ga pitali ko je taj mladi pevač koga voliš da slušaš, da je vrlo često... Mi smo dosta vremena provodili zadnjih 3-4 pre njegove smrti. 3-4 godine. Pevao si mu? Non stop smo. Maltene smo bili uvek odmorni. On je uvek slušao moje te glasovne mogućnosti. Tako da moram da kažem... Kako te je savjetovao? Uvek me je savjetovao da čuvam grlo. Mada ja iskreno i nisam to... Evo primer, da je neko umjesto mene. Ja sam trenutno i umoran, to se čuje, bez daljnjega. Ali uvek neko bira ili ne bi radio dan pre emisije, ili bi otkazao emisiju da... Ali ja jednostavno sam takav. Ali, Emire, znaš šta je suština? Suština svega je da mi svi znamo da ti fantastično pevaš. Svi znamo da je Dragana Katić fantastičan voditelj. Ali ima dana kada nekad... Da, nekad ne možeš, prosto zaribaš. Šlajfuješ malo, da. Tako je. Ja često zamucam. Pa šta ima veze? Pa dobro, ali... Pa što tebi ne bi igralo? Mi ovo sad ne čujemo. Sad si ti perfekcionista, pa sad ti pričaš. Ovo je nama sve... Znaš kako, u svemu čovjek... Savršen. Kao što ste vas dve, tako biti i ja, naravno. Kao što u svemu treba čovjek biti profesionalan. Pa dobro, slažem se, ali svi smo mi ljudi. Ali šta sluša? Sluša savršeno izvođenje. Da, uopšte ovaj... Da, ovde večeras ništa ne fali. A koju je pesmu Šaban voleo najviše da njemu pevaš? Tvoju ili tuđu, sasvim sve. Voleo je moju i je voleo Prevara. Tu je pesmu voleo i... Voleo je... Voleo je...
3-4 pesme vole. Ne bih o tome sad, jer sam jako emotivan. Teško ti, aha. Dobro. A znaš što sam htjela te pitam? Svi znamo da si jako voleo Šabana. A ko je taj ženska pevač, pevačica koju obožavaš da slušaš? Je li to, ne znam, sad Snežana Đurišić, Zorica Brunslik, Vida Pavlović, Verica Šerifović, ne znam već. Dobro. Ne mogu da odvojim ni Snežanu. Da, ne mislim da ih odvojiš. Možda ih nabrojiš sve. Jer svaka peva na svoj način i svaka ima, kao što same znate, svaka ima iza sebe... Da, karijeru koja je, nema šta, besprekorna i koja govori o njima. A što se tiče ovih mlađih, moje neke generacije, ja mislim da trenutno na našoj sceni je, ne postoji bolja pevačica od Aleksandre Pivović. Da. Moram tako da kažem. Da, jeste. Mlada, da. To je... Ona peva sve. To je istina i to od toga ne može čovjek... Ali ne samo što peva sve, nego ono što... Milujuće peva. Ona podjednako dobro peva sve. Ona kad je slušaš da peva zabavnjake, misliš da je zabavnjak. Kad peva narodnjake, misliš da je narodnjak. Kad peva nešto što je između, ti misliš da je to. Ali naročito narodnjake. Da, to posebno, tu nema šta. I Aleksandra Pijević je jedna redki pevačica, ja ne vidim da je se ovdje ovako naprave one žile kad peva. I ne da lepo. I ne viče, lepo peva, normalno, milujuće, to je stvarno lepo. Da, to je Bog dao tako i to je za poštovanje. Dobro, da, i njena mama isto sjajno peva. Jeste, i Vorka isto lepo peva. Jesi li imao prilike da radiš sa njima? Kako ne, mi smo se i družili, družimo se, čujemo se maltene i dan danas kad se vidimo srdačno dođi, priđi, pozdravi se i tako da... pre nego što se udala za Filipa, radili smo dok je ona radila po tim nekim, kako se zove, gde sam i ja radio, ona je baš bila prisutna, jer najbolje je pevala kao što je i dan danas, to je suština. Smatrala je da treba da ide na veći nivo i da sačuva sebe i uspjela je u tome, hvala dragom Bogu, i tako da je to za poštovanje. Pa dobro, i ti si, evo sad baš smo pričali pre nego što je sve krenuo, i ti si nekako, pored toga što si promenio svoj stil života, način života i odnos prema životu, isveo si te neke nastupe na onako jednu pristojnu granicu na mesečnom nivou. Jesam, jesam. Više ono ne ideš pošto po to. Nema više po 12, 13, 14. 15 na mesečnom nivou, od 5 do 7 dovoljno je nastupa, tako da sam to odredio i da bi svaki gazda bio zadovoljan. Apsolutno. Jer oni, znate kako, platim te, dođi odradi kako treba i tako. Jesi, osjećaš dobro, je li to negdje smatraš svojim uspehom u profesionalnom delu i u karijeri, da si sada u mogućnosti da možeš da biraš? Gde hoćeš i za koliko hoćeš? Jesam, jesam. Da, to je... Jesam u mogućnosti i tako i radim. Zadnjih, od kad sam doveo ovu prelepu liniju na sebi, sada i težim ka tome da postavljam svoje uslove kad dolazim, kad idem. I to jeste stvarno uslov. A kako sada održavaš? Jel treniraš? Pa nisam još počeo. Nisam još počeo, ja se... Nemam ni vremena trenutno za to. To je zdravo, sve je to, ali nisam neki ljubitelj toga, iskreno da budem sad. Da, jedino da uzmeš da možda plivaš. To već može. To već može, ali ovo drugo... Još nešto hoću da kažem. Emir je rekao kako je krenuo u procesi mršavljenja i svega. Ostavio cigaretu. I alkohol, sve. Alkohol, već godinu dana imam. Ne piješ uopšte ništa? Ne. Ni čašu vina? Ništa. Samo vodu? Samo vode. Čaj, kafa? Da, pa normalno. To obavezno. Kafa ne, čaj, da. Kafa ne? Da. Zašto? Pa nisam ni što se tiče kafe ni pre. Ha, ja rekao možda zbog cigareta. Da. Ja rekao možda zbog cigareta. Ne, ne, ne. Ja ne bih, kad bi ostavila cigarete, ja bih ostavila i kafu. Ma kako? Ostavila bih knjigu i novinu i sve, pa mislim, kao ne mogu... Pa ja ne, ja sam ostavila cigarete, ali kafa ima sad specifičan predivan ukus. Ja ne pušim 10 godina već. Da, da. Dobro, nećemo sad da pretvaram ovo u savete. Hoćete onda mene da pustite da ja izađem malo na pauzu. Ja hoću sada da ti čuješ jednu pesmu koja se zove Živote moj. Može. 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 Živote moj. We'll be right back.
na svijetu milion žena, a ja samo jednu molim. Šta mi to živost treba, pa ne mogu da je prepolim. Šta mi to živost treba, pa ne mogu da je prepolim. Živote moj, nemoj noća zamisliš o njoj. Živote moj, pomiri me sa sudbinom. Živote moj, nemoj noća zamisliš o njoj. Živote moj, pomiri me sa sudbinom. Lagano i lepo, evo, aplauzi od orkestra, to je jako, jako dobro. Da. Šta, izvini? Ne, ajde. Htela sam da ga pitam, sad dok si dolazio kod nas, dobro, jesi li slušao neku muziku u kolima ili ne? Joj, moram da budem iskren. Ne, ja moram. Moraš potpuno uvijek iskren. Krenuo sam prema vama i meni je kuma pukla. Pukla guma i meni malo pre. Jo, i Vesni su, evo, ušao mi ekser, ali mi je kolega, hvala mu na tome, pomogao. I čekao sam, iznervirao se. Znači... E, moram da ti dam broj telefona od mobilnog vulkanizera. Imam, dobro. Sreća, na svu sreću imam ovaj, od čovjeka koji je to, koji je moji prijatelj i ovaj, hvala Bogu, je završio sve brzo, tako da sam stigao na emisiji. Dobro, pa i da nisi stigao, mi znamo da si veliki profesionalac, ne bi ti mi zamerili. Kika bi svirao, a Dragana i ja bi pevale. Tako je. Da ćemo, ili bi pričale s gledaocima ili slično. Ali dobro, a inače, jel voliš da slušaš muziku kod kuće, u kolima, ili voliš više mir i tišinu jer ti je stalno muzika non-stop? Pa neki put mi je neophodan ovaj mir. Neki put volim da slušam, naravno. A šta slušaš tada? Pa slušam. Šabana? Slušam Šabana, Šerifa, Ljubu, Enesa, tako te pesme. Koje uvek nešto što ne pevam na mojim nastupima, uvek se nešto novo pojavi, da proradi u meni, da pružim to ovaj publici, da tu neku novu, da nije baš sve isto. Da. Uglavnom i zbog toga i onako zbog što volim. Jasno, ti dobijaš želje? Stano, ali malo pre sam gledala u telefon i ne mogu da odgovaram svima, naravno. Da, naravno, ovako. Ali ima, evo, kako smo pomenuli Šabana, krenuli su sada da stižu upravo želje vezane za to. Ja sam sigurna da će Kika moći da te isprati, a ti možeš i da sediš i da opevaš. Stiglo je mnogo, mnogo želja za jednu od najljepših Šabanovih pesama, Viđaš li mi staru ljubav.
to je za tebe, je li tako? Ajmo. Nica za Kiku takođe. E, evo ga. Dobro. Da. Da malo uživamo. Ajde, sedeći. A ćemo ovako? Sedeći, može i tako. Sam ti mnogo tužane i družemu, ne ljudi se što te opet ja pitam u njoj, viđaš li mi staro ljubav, da li je ista ko pre, da li me pamti ili druže, pričaj druže, pričaj mi sve. Najgrake sve hoću o njoj, viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre, da li me pamti ili ne, pričaj druže, pričaj druže. Pričaj mi sve, pričaj mi sve. Bravo, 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 baš je dobro i nekako mnogo volimo i kad pevaš Šabana, ovaj, Jabar. Hvala. Da. Baš uživam, zato što ti si jedan od retkih pevača koji ne viče kad peva Šaban. Ostali valjda želeći da pokažu kako on super peva, pa svi nešto vrište, pište i tako, ali ti si onako taman po meri. Imaš meru. Evo, nešto smo i pre početka emisije pričali ovde sa tobom privatno, pa zašto da ne otkrijemo i gledalcima. Polako Beograd postaje tvoje mesto stanovanja, življenja. Molim te. To ćemo o tom potom. Molim? To ćemo na drugoj emisiji. A na drugoj emisiji? Da, to ovde ne smem da priča. To kad bude bila emisija specijalno o njemu. Sprema nešto ovde na Grand televiziji. Da, da, da. Pa nije Dragana upućena. Tako je, nije upućena, da, još uvek. Ali ćemo reći, Emir sprema jednu specijalnu emisiju. Da, da. Nisam da, da, da. Direktor je naložio da to ne smemo da pričamo, jer je to jedna ekskluziva. Dobro, ću ja biti kažnjen. Zameni Dunav i Sava, može li da zameni Paličko jezero, može li da zameni, ne znam, kad odeš u Cirih tamo pa ono lepo, predivno njihovo jezero, ili ne može? Ne može. Ne može. Ja vičem, nisi me pitala, ali ja vičem ne može. A kako izgleda kad si na moru? Evo, Dragana je malo pre spomenula da voliš ribolov. Da. Jesi li stalno na brodu? Jesam. Imam moj... Imaš i svoju ekipu, neku sa kojom pecaš? Imam mog druga, sa kojim sam odrastao, Alena. Mi zajedno smo maltene iz detinjstva, tako da idemo zajedno, non-stop pecamo. Do duše, moram to da kažem, izvini, ali znam da se možda i hoćeš i nećeš naljutiti, ali moram to da kažem. Ja i on tako je naš dan dođe, dogovorimo se da pecamo jutro, svane 7-8 ujutro, i krenemo, i verujte mi, od kad sam uzeo taj brod, ja i on, moraš desno,
moraš levo. Ko kaže, on? Da. Sad ću ja da vama to dočara malo bolje kako ja i on to komuniciram. Ajde. Normalno, ja njega uvek zaposlim da on mora da odveže brod, da ja kao upalim, da se to zagreje, da sve to kuguje. Jesi ili jesam, brate, ajde, krećemo. I sad krećemo ovako. I ja čutim, znam šta me čeka. Vidi ovo. Priča, rekao. Kunem ti se, dragim Bogom, da danas moramo da idemo ovamo. A on sa crnogorski. Da. Moramo da idemo ovamo. Ja kažem, Alene, brate, idemo prema Ucinju, idemo, poslušaj me, ulovit ćemo. Kad ti ja kažem, ne, i sad kreće on da se kune, da sada ne... Da, dobro. Bez ovoga, bez onoga, bez ovako. A verujte mi, to znaju moje društvo i znaju čitav Staribor, ovo priliku pozdravljam, moj Staribor. Znaju moj i njegov odnos, kakav imamo specifičan, i znaju kakav je on. I tako da uvijek kad pođem sa njim... Pa dobro, ali bude tako? Da, tako je, ali nažalost ništa ne ubecam. To je suština čitave. A šta? To moram da kažem. A čekaj, ne ljuti će Salen sada. Ali šta voliš da pecaš? Je li to tuna, ona velika? Ne, pa nisam baš ja... Dobro, odeš sa drugom, jel odeš nekad sam? Jer meni se čini da vi dok pričate i dok se isvađate da pobedno sve ribe okolo. Oni svi meni kažu da sam ja specijalista za arbune. Za Dubojanu? Za arbune. A, za arbune, aj, to je crvena riba. Da, znam, arbune, da. Znači, tako da sam ja jedan od najboljih, moram da kažem. Pa ništa, onda ćemo sljedeće godine, Bože zdravlja. Pa, Bože zdravlja, zakažite tako i juli, početkom jula ili krajem avgusta. Kad god kažeš, moji gosti smo spremne ko zapete puške. Samo da nas neko na more zove i idemo na more. Čekaj, zvao nas je u Beč za Novu godinu, zvao nas je sad na more. Mi samo pišemo ovdje i pamtimo. Jesam. Onda treba kad Bože zdravlja Kika dobije dete, da idemo da pevaš tamo. To isto imamo tu obavezu, sve zapisujemo. Pamtina. Pazi, izgovorena reč, nema posle da se povlači. Emire, to ti je tako? Da. Posebno tako što je? Dolaziš iz krajeva gde reč je jača važno. Od svega. Pa ja imam tu reč. Bravo, šalimo se. A kad odeš u Varijel, odeš malo po Crnogorskom primorju, se prošetaš ili ne, umoriš se od posla i onda voliš da se stacioniraš i da budeš u Starom Baru. Pa, odeš i do Ucinja, de Bojane. Pa, ako pođem sa tatom i sa majkom, sa njima pođem, često sa njima idem do Ucinja. Ali što se tiče tog primorja, ili je to za mene sve nekako, nema ništa novo. Zato što ti je sve dobro, rođen si tamo. Zbog toga. I to je to. Neki put kad pođem, dosta puta mi se desi da idem u Španiji. Tako da na tim nekim mestima. Bili smo u Nici, smo imali... Sjajno. Imali smo taj privatan neki nastup i mene sve kao nešto, verite mi, nema ništa lepše kad ja stanem i malo bolje razmišljam o tamo gde sam ja rođen. Ali to nekako... Ali taj salinitec, taj miris, to nema nigde kao u Jadranskom moru. Jeste, gustina, čistina, taj pogled kad puca. A koji je omiljeni grad u koji si išao i koji voliš onako da pevaš? Mislim, gde ti je najlepše? Pa najlepše mi je u Beču. U Beču, a? A turistički ovako kad bi otišao negde i grad, je li Beč i grad u kome bi mogao da živiš ako bi morao da menjaš svoje mesto života? Pa živeo je, ti si živeo u Beču? Pa živeo sam u Beču, ali nekako mi ta Evropa hladna, čitava, iskreno, i ne volim da živim. Pa dobro, ali verujem da si se tada družio sa našim ljudima. Jesam, ja da. Ja sam u Beču, hteo ne hteo, ne možda se da ne družiš. Dragane, ja kad odemo, mi engleski ne upotrebljavamo. Kakav engleski, Bože sačuvaj. Radi neko naš. I mi kao hello, i oni kao jao, kad ste došle. Tako je, tako, to se i meni dešava isto tako, ali pa volim, eto, Paris ili Berlin isto volim da, ono. Što će reći da si skitnica, voliš da skitaš, ali voliš i da pevaš skitnicu. Ali moja je kuća uvek tu. Tvoja kuća uvek tu, da. Ajmo da čujemo skitnicu, divna pesma. Može. Po želji naših gledalaca, tako je. Volim. Prošao mojom starom ulicom, pred jednu sam kuću stao, skrio se pa zapevao, da me ne vide, da me ne
čuje. A kad me budu drugovi pijanoga vodili pred tom kućom, opet znaću i sve glasa zapevaću. Nek vode me na zon i kažu da sam lud. Živeo sam tu, ovo je moja draga, volimo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve, skitice čekajte me, ja nemam te. Ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, volimo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve, skitice čekajte me. Ja nemam gde. A kad me budu drugovi iz kafane vodili pred tom kućom, opet znaću i sve glasa zapevaću. Nek vode me na zon i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve, skitice čekajte me, ja nemam te. Ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve, skitice čekajte me, ja nemam te. Skitice čekajte me. Gde? Bravo, Emire. Sad dok si pevao, sve vreme slušam kako pevaš i razmišljam o tome. Kakav je tvoj odnos prema ovoj modernoj muzici, prema pop muzici, prema ovim mladim ljudima koji sada pevaju? Trap, hip-hop, da. Trap, hip-hop. Pa nisam baš za tu muziku, ali nekako... Nisi tu u smislu ne sviđa ti se ili... Pa ne, ne, naravno. Pevam ono što... Što osjećam maltene od kad znam za sebe. Da, da. A jel ti se dopadaju tekstovi, nastupi, nešto? Ali nekako se moraš prilagoditi barem do nekle njima. Jeste, da. Nova generacija ne dolazi. Nova generacija, da. Možda kako tvoja deca bude odrastala, možda će voleti baš takvu muziku. Da. To je prosto normalno. Nikad se ne zna. Za sada ih, za sada... Hoće Dragana sada? Jeste, da. Često puta smo, evo, od početka emisije u stvari smo pomenuli i orkestar. Uzmi mikrofon. Jeste. I orkestar i našeg sjajnog Miloša. Mi ga zovemo Kika, Kika. U stvari moramo da kažemo da je to Miloš, Miloš Pavlović. Dobroveče. Sjajan, pun orkestar. Pogledaj prvo koliko članova ima. Hvala nam samo Dule gitarista. Samo malo bliže mikrofon. Dule gitarista. Ali, ja prvo želim ovako da ti baš čestitam još jedan put. Pazi mu rame. Pazi mu rame. Povređeno i rame. Sad ću još nešto reći. Zašto sam i prišla? Znači, ja sam se čula sa Milošem i dogovarali smo se. On kaže, da, završim svadbu. Moći ću. Moći ću, nije problem. Umeđu vremenu je osjetio posle svadbe veliki bol sa desne strane. Otišao kod lekara da vidi šta je i kako je problem pri disanju. Polomljeno rebro, je li tako? Naprslo. Tako, da. Naprslo rebro. Ipak je došao. Znate koliko je to veliki profesionalac. I svira i stoji, evo, sa harmonikom. Je li neko video, je li neko nešto primetio? Niko ništa. I zato ćemo ga mi preporučivati širom sveta. Tako je, tako je. E, ali Miloše, pored toga što zaista od sveg srca čestitam na ovom lepom događaju i početku nekog novog života, ja bih te molila i samo ako možeš da nam predstaviš ove sjajne momke koji su sa tobom ovde i da im ovako javno zahvalimo što su se večeras odazvali tvom i našem pozivu. Da, škorpioni moji,
harmonika druga je Deni, violina je Mića, saksofonista je Srećko iz Grackova. Iz Grackova, se da, tako kaže? Da, iz Grackova se kaže. Iz Grackova, dobro, moram da vežbam. Stefa Mali je u klavijaturi, Klajne Stefa. A što se zove Mali? Pa imamo pevač... Mlad je po godinama. Stefa, a ovo je Mali Stefan. A ovo je Mali Stefan. Da. Aha, dobro, po gabaritima znači. Da, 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 dobro. Bubnjevi je Darko i Ivan moj za perkusijan. O, bravo, bravo. Dobro, ali čekaj, kad si ih sve tako predstavila lepo, možda bi moglo i sad na sred emisije da čujemo da imamo i mi svoju želju, jedno lepo njihovo kolo. Jeste, ali pre kola, jel može još nešto, Vesna? Može. Kako mogu da dođu, evo sad gledaju nas posebno, to moramo reći, Grand Televizija gleda na širom sveta. Jeste. I naši ljudi koji, evo, de, što Emir najbolje zna, prave ta velika veselja, velika, baš velika, grande, onako, Vesna, ja smo imali priliku na nekoliko, na desetine u stvari, tih velikih veselja da budemo. Kako mogu da dođu i da stupe u kontakt sa tobom? Iako je Miloš rasprodat, to moramo da kažemo, svakog dana skoro nastupam, u tom gustom rasporedu možda bude i neki slobodan dan. Možda ima slobodan neki nastup. Mogu da nas dobiju preko putem broja telefona. A to je? 069-19-04-383. 383. Ali pre imate televizora, toga, možete vratiti na tako je, plus 381 obavezno, pošto nas zovete širom sveta. Svakako ćemo mi i uvek na našem YouTube kanalu, kada je Miloš deo ove emisije, postaviti njegov telefon da možete da ga kontaktirate. E, pošto smo sve ovako lepo predstavili, u pravu si to što si rekla, ja mislim da sada ovi sjajni muzičari duguju jedno kolo svima nama i ovde, po našoj želji, jel može? Može. Može. E, izvolite, Miloše. Milinica. Oh. Ajde. Znam da si oduševljena. Hvala puno. Emire, ti toliko nastupaš i sa toliko si orkestara, muzičara nastupao i sve ostalo. Sigurna sam da za sigurnost i za kvalitet tvog nastupa je jako važna ta pratnja. Da, jeste. Imam ja, hvala Bogu, momke i koji su iskusni u tome i koji su u tom poslu gde su sada napravili svoja imena i pre mene. Mm-hmm. Ali ja težim ka tome da smo uvek tu, da je ovom prilikom ću reći, tu su ima uvek dve kombinacije. Jedan je Damir Dalibor, druga je Goran Gorila Perica, Šanjika normalno je tu, Eljes, Dejan Kostić ili Jaca Čergar, tako da su to uvek dva. Uvek. A jesi li imao prilike do sada da nastupaš sa Milošem, sa Kikom? Nisam, ali mislim da smo negde nismo ovako, jesmo imali... Mislim da veše ono kod Piki, jel tako veše? Jeste, imali smo. Ali ja u suštini... Dobro, znam da znaš, po čuvenju za Kiku. Volim kako Kika svira i... Da, uvek kada nam, pošto često različite su nam orkestri u emisije, dolaze nam i bendovi... Nemojte da menjate ovo.
Da, ali kada god pevač, uvijek pitaju ako je kika hoćemo, ako ne, sačekat ćemo kad bude kika. Pa dobro, bude kika, vidiš, ja sam to. Zato što je... Dobra, nekako smo se i dogovorili da uopšte u koncept ove emisije malo bude i opušteniji, da ne bude samo ono jesi snimio novu pesmu, da li si snimio, nego prosto da pevači se prikažu i na neki drugi način. Uglavnom tuče kada su tu Ivan Radovanović i kika. Tako je, jeste, da. Kod koga će doći. E, upravo da. To sam htjela da kažem, ali naravno još i da najavimo našim gledalcima da ih očekuju zaista lepa iznenađenja. Mislim da će tu biti i dobrih bendova. Sećate se, prošle godine su bili... Tako je. Sva velika imena naše javne scene. Bili su i bendovi, bit će i ove godine. Biće i ljudi koji emire izvode rap, trap. Apsolutno za sve naše gledalce. Jeste, ali do tada... bi mogli da pogledamo i... Najlepše grandove reklame. Pa niko na svetu ne najavlja ovako reklame kao Dragana Katić. Idemo na reklame. Baš meni poslali, tebe su prelepo, baš meni poslali. Ispričat ću svima, ja o tebi sve, sve prođo i sve videh, ali tako Dragane, ja sad pričamo ovako, došaptavamo se dok ti pevaš. Jesi li ti razmišljao o nekakvom koncertu? Pa nisam, rano još za to. Kako rano? Što rano? Pa nisam baš nešto, iskreno, moram da budem iskren i siguran još u to. Dobro, ali kada kažem koncert, ne mislim ja samo na Beograd. Da. Ja mislim i
na Podgoricu, mislim i na Beč, mislim i na Berlin. Ima tih divnih prostora u inostranstvu gde žive naši ljudi koji su željni. Ne mora se to samo da budu privatne. Pa voleo bi iskreno, ali nisam baš još... To samo treba neko da ti organizuje. Mada možda i jesam spreman za to, ali u mojoj glavi još to ne mogu da... Da, jedno onako lepo, veče sa Emirom. Evo, veče sa Emirom Berlin. Vodimo program Tija, Kika svira, pozovemo u goste tri pevača, osmislimo repertoar, tamo napravimo divne stolove i da viš ti kad se to čuje. A pa da, to će sigurno biti ovaj... I to bude suva ekskluziva. Evo sad će nam neko ukrati ideju. Ko nam ukrade ideju? Ja sam baš 12. novembra sam u Duisburgu. 12. novembra sam u Duisburgu. I to će biti sigurno jedno prelepo veče. A je li to nešto privatno neko ili... Pa, to je kao neki... Mini koncert, onako, o hiljadu ljudi staje. Pa eto vidiš. Mini oko hiljadu. Znam da je već više nego što treba rasprodato. Pa eto vidiš. Eto, to sam zaboravio da kažem. Kog je to datuma? 12. novembra. 12. novembra. Idite i kupite kartu. Eto. Još sam nešto htjela da te pitam. Najavio si da su 4 nove pesme, je li tako? Spremaš i to je sve kod Saška i to. Prosto me negde interesuje, ti si jedan od pevača koji non stop radi, bez obzira da li ima novu pesmu ili nema. Da li misliš da ti je u ovom trenutku potrebno da izbacuješ nove pesme ili to radiš samo zbog sebe, zbog svoje pevačke karijere ili misliš da će ti to unaprediti posao? Mislim, opet ponavljam, ti zaista imaš... Malo ću unaprediti ove moje usle koje su nove, na novom vidiku, kako bih rekao, ali zadnjih 3 godine ništa nisam maltene, ništa se nije dešavalo kod mene. Pa da i do duše nije ni moglo. Nije se ni moglo, tako je, da. Da, Bog više da se to ne vrati, ali sada moram izbaciti barem 2. Pa ću eto tamo nakon, u februaru još 2. Ne bih da otkrivam neke moje planove. Naravno, vama mogu reći privatno, ali siguran sam da će publika, to što budem uradio u skorije vrijeme, sad što će brže izaći, da će biti iznenađeni i mnogo zadovoljni. To naravno sve govorimo u okviru gram produkcije. Jeste. Upravo sam, inače ja mnogo slušam čovjeka koji je mnogo uspešan u životu i u tim nekim njegovoj profeciji. To je Milan Kulić, producent. Inače, privatno moj drug, brat, otac, šta je sve. Tako da ne bih o njemu mnogo pričao, znaju ljudi mnogo šta on ima i iza sebe, ispred sebe. Tako da smo bili sa Šljivićem pre vaše emisije i dogovorili se u narednih... Šljivić je za gledalce direktor naše televizije. Tako je, sa direktorom smo bili u narednih mjesec, dva smo napravili plan. Znači, Emire, kad se ide sa Milanom Kulićem, sa direktorom, Dragana i Vesna se ne zovu. A kad treba da se radi, onda mogu Dragana i Vesna. Mi ništa ne krijemo od naših gledalca, ali tako? Ne krijemo ništa, ali isto tako... Sigurno je bila neka kafana. Nije. Nije u kafani. Rekao sam da ne pijem. Rekao sam da ne pijem. Pa dobro, ali jedeš slatkiše. Jedan slatkiš. Eto vidiš. Jedan slatkiš, ali dobro, razgovore trajaju nekih sat vremena. Pa dobro, za sat vremena i Dragane i ja možemo, šta fali. Pa dobro, ali znaš šta, ja mislim da je sve oprošteno zbog one poruke koju nam je poslao kad smo bili. Direktore, prijatelju moj, da znate ili da znaš za idući put, ne dolazim bez Dragane i Vesne. Eto, tako radi Emir. Ali dobro, oprošteno ti je sad zbog one poruke što si nam poslao kad smo bili u Herceg Novom. Inače, se ne dolazi. Dakle, dogovor je pao da se te neke dve pesme izdaju za Grand produkciju i bit ćemo u okviru Grand televizije, bit ćeš nam onda ponovo gost. Tako je. Sprema se to nešto specijalno veče, ono što Dragana nije bila obaveštena. Da, dobro, ja se izvinjavam. To sad ljutiti, molim te. Neću. Obavestit će me Vesna čim uđemo u kolor. Tako da će to biti, biće za gledalci i za slušalce, naravno. Biće jako zanimljivo. A dobro, a reci mi o nekom duetu sa Tamarom, jesi razmišljao? O tom potom, ja bih najiskrenije bio više srećan da ona sama... gradi svoju karijeru, naravno uz moju pomoć, da sama gradi svoju karijeru onako kako njoj dolikuje.
da ima neke svoje pesme, da krene sa totom potom, Bože moj. Dobro, sa nekom drugom koleginicom, je li postoji, recimo, sa Slađom Allegro? Zamisli taj duet. Pa bići, trebali smo ja i Slađa da uradimo jedan duet, to su već snimili jedna moja koleginica i kolega, ne bih da otkrivam da ovaj duet radi. Tako da sam ja radio taj duet i melodiju sam radio i sve što zajedno sa Saškom. Ali ne znam zašto, znam da je Slađa prihvatila sve to bilo, ali ne znam zašto... Nešto ste se negde mi mojišli, možda zbog posla, da. Zbog posla, ništa drugo nije problem. Jer Slađa isto radi. Tako da, eto, što da ne, mislim da će i to biti, naravno, jednog dana. Da. Kako ne? Dobro, osim ovih, pošto polako 22.35, polako emisiju privodimo kraju, čućemo te naravno još. Osim ovih profesionalnih planova koje imaš privatno, jel planiraš sad nešto, pošto si se stesao da menjaš garderobu, da ideš u Pandorf da kupiš sve iz početka? Moj žena me grdi da idem svaki dan Pandorf. Eto, ni tu nas nije zvao. Viš i minus. Pa nisam i bio. A nije bio, žena ga tera. A tera, aha. Da. A ja samo moram da biram šta ću. Da šta, ovaj. Misliš da ti je lako s Draganom i sa mnom? Jeste, da, da, da. Šalimo se, naravno. Jesi morao stvarno svu garderobu da promeniš? Pa jesu. Nešto nisam cipale. Jel uspeo nešto da samo cipale, da? I patike ovo s drugom. A šta si radio s onom starom? Jesi poklonio ljudima? Da. Da. I sve što je ostalo, ne bi... Da, dobro, nije važno, ali i važno, važno je tako je. Tamo gde treba, tako je. Ne sumnjamo da si učinio pravu stvar, kao i do sada, tako je. Na kraju emisije mi uvijek častimo naše gosta. Častimo u smislu da možeš da kažeš šta god želiš. Da. Samo to. Da. Ko bi, ajde sad, na primjer, da ti treba ti majstor da krećiš? Ti bi morao da zoveš, ovako lepo kažeš, treba mi majstor. Menjam parket. Kupujem auto, prodajem, kupujem njivu, gradim kuću. Sve šta god želiš ti možeš da kažeš, da. Treba mi, znači sve možeš da kažeš. I mi ovde imamo lepo crno na belo. Ima li nešto? I javiti se. Da kažeš Tamara, volim te. Pa dobro, ona to zna. Pa dobro, nije, znam da zna, nego nije loše da kažeš. Ona to zna. Pa šta, nemam ništa, eto, samo da smo živi, zdravi i da... I da ostane tako. Da. Da ti čuvaju brod. A dobro. Brod čuvac, imaju tamo plaćeni ljudi. Je li ima u Marini, je li? Da, imaju tamo, imaju kamere, imaju sve. I tako da, eto, da iskoristim još jednom priliku da pozdravim sve moje. Moj stari, bar najviše. I hvala vam još jednom što ste me pozvali. Čekaj, čekaj, nećemo još da se rastajemo polako, Emine. Dobro, ja kažem. Imamo mi još da pevamo. Sada mi napadate nešto sa desni strane. Pa ne, znaš šta, mi volimo ovako, mi damo ubrzanje. To je zato što te volimo. Dobro, znam. Ne bi te zvali u emisiju da te ne volimo. Znam, to znam. Pritom si jako dobar drug. Uvek se odazoveš, nikad nisi rekao da nećeš. Pritom divno pevaš, pevaš pesme koje volimo. Sve što, nema razloga da, nego se mi samo malo šalimo s tobom. Ne izigravaš ono što bi rekla, zvezdu ili ne znam šta. Ti si pevač sa pokrićem i možeš slobodno da, kada se govori o pevanju, o stilu pevanja i tekako da pričaš i da gostuješ po raznim emisijama, ali pre svega si ovako drag čovek i dobar drug. I onu poruku kad smo... Kad smo bili na moru, nećemo nikada ti zaboravimo. Emire, bravo, bravo, bravo. Hvala ti puno za ove pesme. A evo sada moram da ti postavim neka pitanja koja su stigla na lično moj Instagram profil, da ne otvaram Instagram profil naše televizije. Ratko iz Berlina te pita kada ćeš u Berlin? U Berlin ću 10. Oktobra ili novembra? Oktobra, aha. Od mog kuma, ovaj Mele. Koliko se ti zadržavaš? Aha, čuveni Mela, znamo za njega. Kod njega smo gore, pozdravljamo ga. Kako se zove, na punoletstvo sina, tako. Idem kao gost. Da, aha, ideš da radiš. A kad inače radiš, koliko se, avion, restoran, avion, kući? Tako. Ili ostaneš malo da vidiš Berlin? Ne, ne, odmah se vrati. Odmah se... Zato što budeš umoran. A čekaj, moram i ja sada da te pitam, obzirom da naši gledalci znaju da si ti ono, kao, igrao fudbal, da si hteo, eto, i možda mislio o nekoj i profesionalnoj karijeri i sve. Da budeš možda Pixi ili Deo Savićević, pošto je iz Crne Gore. To je... Jeste.
Tu privilegiju ima moj Enes. Jeste, je li sve okej? Jeste. Jeste, gde je sada? Jeste, trebao je u Grčku da potpiše ugovor, ali nešto se nisu dogovorili, valjda zbog para. To što mu nude tamo ima i u Crnoj Gori, tako da je za sada tu, ali imamo još dve solucije, da će ići u Nemačku ili će doći ovdje, da ćemo vidjeti. E, a reci mi sada, gledat ćeš prvenstvo? Pa... Nervira se. Ne, što? Pa nigde više nema te neke realnosti i te neka pravda. Dobro, šta predviđaš, evo recimo, ko će biti prvak sveta? Ja i to ne znam. Znam da su prošli put za malo bili Hrvati. Da, jeste. Ali voleo bi naši da budu. Voleo bi Srbije da budu. Pa dobro, ali... Velike pozicije za sve. Evo, Nikolina i Nenadi Šapca, bračni par, pita da li ćeš možda biti gost na Šabačkom vašaru? Neću, ali sam sinoć prošetao s mojim suprugom. Aha, možda su te videli pa zato pitaju. Da. I kakav je Šabačko? Dragana obožava vašar. Da, ja volim i ja stvarno nisam nikad bila na Šabačko. Bila sam ovako negde. Moramo da te vodim, ale. Da, jeste na drugi. Koliko traje još? U stvari završava. Pa ja ne znam. Ja mislim da je sutra Vendi ili večeras ili sutra da te vodimo na Vendi. Sinoć je bila Vendi. Aha. I ne? Da, večeras. Dobro, peva. Ne, sinoć je bio. Pogledao sam na društvenu mrežu. Volim tu atmosferu na vašarima. Druga stvar, podsjećam... Šta najviše voliš da jedeš na vašaru? Pečenje, a? Pečenje i volim malo i onu jabuku šećerenu. Do duše, to je bilo kasnije. Ja kad sam bila mala... Ja volim tortilju onu. Kako? Tortilju sa... Aha. A to je sad nešto novo, Emire. Ja sam, mislim, pošto je onako jedna značajna razlika u godinama između mene i tebe, ja sam kao mala, meni su vašari ostali ono u uspomeni zbog toga što me baba vodila na vašare u okolini, u Valjevskom kraju, tako da tad nije bilo tortilja, tad je onako bilo pečenje i neki skromni onaj slatkiš, onaj šareni, zaboravila sam kako se zovu, ona srca isto i eto to je. Slušaj sad ovako, Faris iz Ulcinja kaže da nema nikakva pitanja, da te puno pozdravlja. Emire, veliki pozdrav za tebe, veliki si gospodin. Osvetao si obraz Crne Gore i samo da znaš, sinu smo dali ime Emir. Hvala puno, nek je živ i zdrav Faris je 100 godina. Viš ti koliko je to lepo što te sugrađani vole. Emire, kad ćeš u Crnu Goru, pitaju opet Crnogorci. Pa Bože, zdravlja. Što pre, samo da završim ove moje planove koje sam i tebi. Hoćeš do nove godine možda otići? Hoću, kako? A koliko puta godišnje odeš? Jel odeš makar 5 puta godišnje? Više. Aha, više? Više. Pa dobro, šta je zaista? Avionom 35 minuta do Tivta? Da, da. U stvari, je li tebi bliže do Tivta ili do Podgorice pa na bar? Pa isto mi. Isto, da. Isto mi je, ista mi je ta relacija, samo što sam navikao Podgoricu da da sletim. Luka kaže da će se ženiti samo ako mu ti pevaš, živi u Nišu. Živio Luka. Samo da nađe datum, mislim. Da nađe datum. Ima tako dosta... Lakše ćeš naći mladu nego datum slobodan kod Emira. Tako da gledaj šta ćeš prvo da radi. Tako, ima dosta poruka i uglavnom se sve odnose na to kako se dive tvom pevanju, kako bi voleli da im pevaš na svadbi, na krštenju, na raznim njihovim privatnim proslavama. Uglavnom, ljudi te Emire vole. Hvala im od srca. I možeš da budeš zadovoljan mlad pevač. Pa jesam zadovoljan. Iskreno zadovoljan sam što se tiče sa svih strana. Eto, samo još sebe, još malo, neku disciplinu se da dovedem i to je to. A šta ti smeta? Šta sad nedostaje? Evo, sad si se sredio. Šta sad nedostaje? Pevaš odlično, smršao si. Jeste, ali... Ostavio cigarete. Ostavio cigarete, alkohol. Imaš 4 nove pesme. Poklonio si garderobu, imaš 4 nove pesme. Bićeš u Grandu, specijalna emisija. Dobro, ljudi, nije mi ništa. Dragana, ja te volimo. Kika te prati, ne znam. Sve okej, eto, rekao sam. Sam sebe uvedeš u vruću stolicu. Neće, eto. Ali, Dijeko, vidiš koliko smo ti shvalili večeras. Pa jeste, hvala mi. Stvarno jesmo. Pomogli smo ti u stvari da ti shvatiš koliko si ti srećan. Jeste. Pa ja jesam, ja to znam. Dobro, vreme je da završavamo emisiju. Tako je. Hvala ti puno što si bio. Hvala i vam. Želimo da nam ponovo dođeš. Vrata su ti otvorena 24 sata kad god poželiš. Znam, to znam, sigurno znam. I kao što sam... Ti si mi poslala poruku i znaš sama što sam ti napisao. Ne postoji što se tiče Dragane i tebe. Ne postoji ni vreme, ni sat, ni ništa. Moram da sam tu. Jeste.
Emir je, poštovani gledalci, veliki perfekcionista i nikada nije zadovoljan načinom na koji peva. Uvek kaže može bolje. Mi smo večeras zaista uživeli, vidim po porukama da ste uživali i vi. Žao mi je što misliš tako da si, ne znam, nešto... Umoran, da. Umoran, mi smo svi uživali. Ti voliš da sve bude to, ali to ti samo čuješ. Mene sitnica poremeti. Mene sitnica poremeti. Ali to samo ti čuješ, ti si profesionalac. Pa dobro, ja volim da bude tako kako ja, da... Ništa, onda zakazujemo popravni. Tako je, novo druženje. Ok, ništa, hvala vam od srca. I hvala svim gledalcima koji su gledali ovo. I razmišljaj o koncertu, onom što smo pričali. Ako nam ne ukradu ideju. Dobro, ok. Tako je, jedno kafansko veče sa Emirom. To bi bilo onako baš dobro. Čekajte, kafansko veče sa Emirom uz Draganu Katić i Vesnu Nalić. Pa, Emire, vidiš kako lepo razmišljaš. Pa to je sve divno. Ali ne smemo da zaboravimo i orkestar naš. Bez njih nigde ne idemo. Da. Bez njih nigde ne idemo. Moramo da nađemo datum zbog njih. Sve ćemo da se organizujemo, ne brini. Kad kuća... Kad hoćemo, onda da. Kuća nije tesna. Tako je. Pa, poštovani gledalci, evo, približili smo se kraju prvog izdanja ovogodišnjeg serijala emisija, a sad malo mi. Zahvaljujemo orkestru Miloša Pavlovića Kike, zahvaljujemo još jedan put Emiru Habiboviću. Hvala vama na pažnji. 3 sata posle ponoći je prva repriza, 9 sati ujutru, nakon toga na našem YouTube kanalu, a sad malo mi, cela emisija i pojedinačno sve ove pesme koje nam je Emir večeras pevao. Tako je. Zvali smo sledeće nedelje, odnosno sledećeg utorku goste dve sjajne dame, što ne bi i otkrili o kome je reč, ili tako? Aleksandra Bursać i Milica Jokić će biti naše gošće, one će pevati svoje omiljene pesme, a orkestar Miloša Pavlovića Kike, čuveni Škorpioni, će takođe biti s nama. Ne menjamo ništa što je dobro. Dobrodošli ste i vi da se družimo zajedno. Vidimo se sledećeg utorka. Laku noć i gledajte nas sutra na YouTube-u i u reprizi. Laku noć. Laku noć. Ha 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 ha!